Sa Simova postavila ultimatum reperu odnos stare Simovi Nenada Aleksića ša uzburkao je ulazak Monike Jovanovske u zadrugu. Tara neprestano provocira Nenada uspominje mu Moniku, a sada je rešila da se opkladi sa njim jer je sigurna da može da ga vrati kad god poželi. Mogu da te vratim kada hoću, hoćeš da se opladimo, 50.000, rekla mu je Tara. Tara, evo u 5.000, rekao je Ša. Evo u 25, za 5 ne ustajem iz kreveta, rekla je Tara. Neću da se kladim u pare, Tara, ponavljao je Ša. Hoćeš da se kladimo, pitala ga je Tara. Hajde, ali neću u pare, rekao joj je reper. Pa dušu sam ti već uzela, rekla je Simova za najnovije vesti iz realitija i estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.